Gospodine ministre, zamolio bih vas u svoje ime i ime svih ljudi koji su lajkovali ovaj video, makar nas 10.000, nadam se, te moli da produžiš letnji raspust makar još par dana. Hvala ti. I čao svima ljudi, moje ime je Cone i danas sam tu da vam pomognem. Ja više nemam letnji raspust i ne trebaju mi načini kako da ga produžim, ali znam da vi imate i da vam se završava. Jako uskoro, jako uskoro. Toliko vam brzo počinje škola da uopšte nemamo vremena za uvod u ovaj video, tako da odmah prelazimo u 5 načina kako produžiti raspust. Prvo, neki youtuber bi lepo mogao da zamoli ministra prosvete da produži raspust. Zato što on to može, ako hoće. Gospodine ministre, zamolio bih vas u svoje ime i ime svih ljudi koji su lajkovali ovaj video, makar nas 10.000, nadam se, te moli da produžiš letnji raspust makar još par dana. Hvala ti. Otkud znam, možda ministar stvarno vidi ovaj video. Podelite na vaš Instagram story i ako mi ministar bude odgovorio, javit ću vam šta mi je rekao. Drugi način. Neki su mi dali predlog da možemo da produžimo letnji raspust tako što jednostavno zaustavimo vreme. To jest, pauziramo ovaj raspust. Video sam na YouTube-u da su neki naši YouTuberi radili one pauza izazove, gde bukvalno ono kao stisneš pauza i sve se zamrzne. Pauza! Stani u mesto, ne pomeraj se! Ide ovu, to je si normal! Pauza! Nemoj! I sad nešto razmišljam, ako su oni to mogli da rade u svojim klipovima, što mi ne bismo mogli to da uradimo prvi dan škole? Možda uspe! Pauza! Moglo bi da se desi ovo. Pauza! OMG, stvarno sam produžio raspust. Produžio sam raspust. Ali će se verovatno desiti ovo. Pauza! Nemanja, da li si svesan da ćeš ti zbog ovoga dobiješ keca prvog dana škole? Treći način je nešto što verujem da ste svi nekad pokušali, a to je da glumite da ste bolesni prvih par dana škole i da jednostavno vaši roditelji budu u fazonu: ok, dete nam je bolesno, nećemo da ga pustimo u školu. Napišite dole u komentarima ovog videa ja, ako ste nekad pokušali da zeznate vaše roditelje tako što ste glumili da ste bolesni. Odo ja da komentarišem ovaj video, pa se vraćam. Četvrti način. Četvrti način. I naši profesori mogu nekad da se razbole. I ako se razbole, oni neće doći u školu. Neće doći na čas, nećete imati čas, produžit ćete vaš raspust. Naravno, neću da kažem da treba da otrujete vaše profesore ili da ih razbolite ili tako nešto. Nećemo baš da idemo toliko daleko, ali možemo malo da ih umorimo na neki način. Meni je palo na pamet, ako, na primjer, idem ujutru u školu, da noć pre tog mog prvog dana u školi malo smaram mog profesora matematike. Toliko ga smaram da možda sljedeće jutro ne bude sposoban da dođe u školu. Okej, ljudi, spremite se za najluđi prank ikada. Večeras ću zvati i smarati mog profesora matematike. Samo da se javi, samo da se javi. Samo da uspem da ga probudim nekako. Dobroveče, profesore. Ko je? Nemanja ovde. Kako se probudite na raspustu? Ko je... Nemanja, jesi to ti?
Da, profesore. Jel ste spremni sutra za školu? Da, Bog da crkva, viš koliko je sat? Koliko je sat? 3 ujutru! Pa raspuće, što hoćeš od mene? Pa ja samo da vidim kako ste, profesore, jel ste dobro, jel se vidimo sutra u školi? A zašto se ne bismo vidjeli, Nemanja, znam. Pa ne znam, što nam ne biste produžili raspust još par dana, mislim ono, i vi se malo odmorite, i mi se malo odmorimo. Jesi ti mene zvao da me pitaš da ja, ti misliš da nemam što da radim tokom raspusta, a? Ti misliš? Da, profesore. Jel čoveče, što si me zvao uopšte? Pa da vas čujem, profesore, da vidim kako ste. Ajde, molim te, idem da spavam, ajde. Ajde, kisić, čao, ajde. Okej, sad nam je prekinuo. Sad ćemo malo zanimljiviju stvar da uradimo. Sad ga zovem preko nepoznatog. Halo. Dobro veče, jeste vi naručili picu pre 10 minuta? Upravo smo stigli ispred vaših vrata. Pica? Da, zapravo ja sam poručio picu, trebala je da dođe pre 10 minuta, gde je? Još te je bila dobra pica, ja. Samo sat vremena da ospavam do posla. A čovječ, još sat vremena samo. Šta hoćeš, čoveče? Profesore, ni vi ne možete da zaspite. A kako da spavam, čoveče, kad me budiš tamo? Pa ja brinem za vas. Ajde ti lepo da brineš za mene od sutra, a sada lepo, laku noć. I šta mislite, šta se desilo sljedeće jutro? Ne mogu da verujem. Par ne uspelo. Legenda kaže da moj profesor matematike i dalje spava. I peti način i posljednji način za danas kako da produžite raspust. Ja mislim da vam je najbolji način da produžite raspust da se subscribeujete na moj kanal, zato što ću se potruditi da izbacujem klipove redovno, čak i kad vama počne škola. Ne znam da li će biti ujutro ili uveče, ne znam, još nisam siguran, ali potrudit ću se da imate u nekom periodu dana, svaki dan i kad vam počne škola, klipove na mom kanalu, tako da ako se niste subscribe-ovali, subscribe-ujte se da bar na taj neki način produžite vaš raspust. Lajkujte ovaj video ako vam se svidio, značilo bi mi da ostavite neku podršku za ovaj skeč, dugo nije bilo skečeva na kanalu. Zapratite me na Instagramu ako niste i... Eto, to je to, ja se nadam da sam vam pomogao, da će vam raspust makar malo biti duži. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!